Hoćeš li biti parfem do kraja dana? Biće, biće. Maca, ali ti nisam stidio na iPhone. Gdje je Rizu, ljudi? Ono tamo nešto završava. Što ne piti šefcu? Strano mi je to stiglo, šefce. Jeste to tamo. Ženske gaće, šta? Juki! Jao, pa kako to redate, pobogu ste? Što? Pa dozgo se kiti je, kao dozgo. Znaš li kititi? Očito ne. Sti katolik, šta si? Jesam, čim sam radio za Božić, da. Sto kući ikad kitili je? Gdje ste vi rasli, na grani? Šta ti je? Ozbiljno te pitam šta ti je, Vedrana. I nismo rasli na grani, nego u ratu. Za razliku od nekih. Mila, plati. Kleta, nova godina, mrzim je.